dao. Kako su vozili, imali u potvrdu to ko je gledao. Svima nije, svi su im pružili ruku. Pozdravljamo organizatore Štraparijade u Slatini, Marka i Darka Đukića. Željko Ćosić ne može istići. Čuvaj se Ćoso, Liju! Bispri! Goni, Đukću, goni! Put ste vas! Evo ga! Ocelio aplauz publike. Sjajna vožnja! Rodo je zemlja, ne treba se kajat. Izvolite. Izvolite. Izvolite.